Počeli smo pre 20 godina, 94. Iz prve sezone Troma je ostao Ramadan, niška legenda za sva vremena. Ona doziva prvo i kad čuje kenguru odmah se ukopa. Za 5 godina napravili smo više od 500 priča iz Niša i okoline. Na jesen 2004. godine startovala je druga sezona Promaje. Geslo drugog serijala bilo je: ovo je lepša, vedrija i poštenija strana Srbije. Više od 1000 reportaža, reporterskih zapisa i priča sa čitavog jugoistoka Srbije. Jesen zima 2014. godine startuje treći serijal Promaje. Za početak idu sećanja na stare junake, događaje, putopisne reportaže, avanturističke priče. Promaja na televiziji Zona Plus. Premijerno svakog utorka u 18.30. Pričat ću vam priče o raznoraznim čudima i o obično neobičnim ljudima. Uvek vidi između osmeha i plača na samoj granici istine i trača, joj. Šetamo za vas kroz planine i brda, domača kralja Artura i kamena tvrda. Vidjet ćemo očevice utvara i omaja, kraljevi će prosijake kako nosi promaja, joj.